verujte mi, i dalje, da postoje šleperi pirotskog ćilima, da postoje šleperi pirotskog grčkavalja, to bi se prodavalo. Hvala ti što si to rekla. Sigurno. Ovo ću da uradim što si rekla. Sigurno. Dakle, to smo zaokružili i ovo što si rekla je poruka, veoma značajna poruka Srbiji, ali poruka ovim ljudima tamo koji su danas došli, lutaju, traže da rade, ne mogu da rade, a iz Slavinje su, iz Rosomača, iz Jelovice, iz Toplog Dola, iz Visočke Ražane. Evo došao čovek iz Crne Gore i Marija iz Beograda i pokazali nam zašto se treba vratiti na Staru planinu. Zato sam došao. Jedno jeste, imate puno ljudi koji bi možda radili, ali nisu stručni. Takođe, ja kažem, mi ovde sad s ove strane... Pa i vi niste bili stručni. Da, ali ta želja, recimo, ovčarstva je vrlo surov, težak posao. Mi mnogo poštujemo ovčare i, kako kažu, Bog se javi na ovčari. To je zaista jedan težak posao. Musti ovcu ručno, koja vam je tu na leđima, da ste non-stop na kiši tamo gde su gromovi na 1300 metara nadmorske visine, to je posao za poštovanje. To ne može svako, to su čelični ljudi, to su ljudi koji su vanvremenski. I nama je strah da će izumreti ti ljudi. Ali od nečega ne možemo mi da čekamo da oni izumru i da kažemo to je to, kraj, više nema ni jedan ovčar. I kažu, ma nećete ih naći, oni su pijanci, oni ovakvi, oni onakvi, oni nestabilni. Istina je, mnogi su nas ostavili kad je bilo najpotrebnije, mnogi imaju problema ovakvih, onakvih, ali to nije razlog da mi odustanemo. Mi jednoga da valja, mi moramo da uložimo u njega, da probamo da ga zadržimo i taj jedan da nauči nekog mlađeg. Ne možemo mi da samo mislimo o onome što ne valja, nego moramo da damo energiju i da probamo da to, da nešto promenimo. Jer ništa se nije desilo baš zato što su ljudi to puštali. Ajde da probamo da ne pustimo, nego da se uhvatimo. Tri iskusna starija ovčara koje još uvek imaju, ovo je zadnji voz, verujte mi, zadnji voz da se spasa ovčarstvo. Ako mi sad ne nađemo mlade koji imaju ambiciju, ali do kraja ambiciju, dešavalo se, dođu momci dva dana i odu, nije ovo za nas. Treba ljudi koji su do kraja spremni da nauče, a naše da se borimo za bolje uslove. Iskreno, ne možemo ni mi da se držimo od srednjega veka, trebamo da probamo da napravimo bolje izmuzišta, bolje štale, bolje uslove, da probamo da implementiramo. Postoje divni programi koji su jako, jako rigorozni, mi se sad borimo konkretno za jedan evropski projekat, da osavremenimo, da muža bude zadovoljstvo i onda je to već druga priča. Kad vama ne treba 10 sati i muke, nego taj posao završite za pola sata, kada imate divnu uniformu, mehanizacija, kada imate uslove, solarne panele, muzika, roštilj, kada vas svaki dan dođe gazda pa vam kaže, deste revomci, ajmo po rakicu, živi bili, e to je ambijent kome mi težimo i trebaju nam ljudi koji će do kraja, koji će biti uz nas i sad kad je teško. Mi ovo čemu pričamo još uvek nije na terenu, ali morate i vi da verujete u nas, jer ako nas sad ne podržite kad je teško, kako ćemo mi da stignemo da nam bude dobro? E sad, daj mi neke cifre, koliko u ovom trenutku ima ovaca, daj nešto čisto ovako da mi bude drago što u tom delu, da će sutrašnji dan da donese takođe tvoje predivni osmeh. Dakle, od Bože Dragića smo krenuli sa nekim stadom od 500 ovaca. To, kad kažete 500 ovaca, to je jako teško izbrojati, ne fizički, nego to je promenjivo. Uvijek imate 10% stada koja se obnavlja. Starije završavaju karijeru, dolaze mlađi, podmladak i tako dalje. Tako da, 500 to znači 400 produktivnih. I onda su... Pa, pristigla su nam stada od svuda, celog Pirotskog okruga. Za nas je to posebno emotivno važno. Znači, tu imamo ovce, trenutno na farmi Eva su ovce Rosomačke, ovce iz Rsovaca, Vojnjegovaca, Izvor, Krupac, obilaziti Krupac. Ne, pa to je nevjerovatno. I oni nas zovu i mi njih. Mislim da ima iz Jelovice. Oprostite, ako nekoga zaboravim, je zato što mi je svaka ovca važna i sa što više krajeva dođu, sve su svrljiške, gledamo da budu u tipu rasa, da napravimo produktivno stado, ali smo stvarno, pa išli smo za jednu ovcu, išli smo za dve ovce. Zove neka baka, sine, imam tri ovce, šta ću s njima, odemo, uzmemo, imam dve ovce, imam dva jarca. Znači, gledali smo da ispoštujemo svakog... I koliko ih imate sad? Hiljadu. Bravo.